Imali smo na početku da čujemo da je formirana jedna nova odbornička grupa. A šta, o čemu to govori? Znači, grupa koja je formirana iz okvira odborničke grupe SNS, iz povereništva, znači da je to jedan raspad povereništva u Pirotu. O čemu to govori sad dalje? Dalje da se ne slažu sa politikom koji pojedinci vode u samom tom povereništvu. Imali smo priliku danas kao člana odborničke grupe gospodina poslanika Dragana Todorovića, koji je doživio da mora da izađe s sednice, njegovo bahato ponašanje. Ja bi stvarno, ako su građani gledali ovo, želeo da to protumači na svoj način, a ako im je on kandidat neki za Pirot, onda im svaka čast, ja ću i ja da potpišem za njega. Mislim da je taj čovjek nije zaslužio da vodi bilo šta, pa čak ni poslanički deo, a prema tome nije ni doprineo ovome gradu Pirotu, ama baš ništa, što kaže narod, ni jednu ciglu nije donio u Pirot da bi se nešto uradilo, već samo kritike, kritike, kritike. Sve ostalo je teklo svojim tokom, pojavilo se i prikazalo se dosta neznanja, dosta nečitanja materijala, kao i svake sednice otprilike što se dešavalo. Prema tome, nadam se da će neki budući saziv, neki novi možda, ili neki koji ostanu, više čitati, više se upoznavati i da će biti diskusije daleko, daleko bolje. Pa znate kako, napad je najbolja odbrana. Mislim da svi oni koji su gledali njegovu to bahatost, znači treba skupštinu poštovati, način, red, poslovnik, videli ste na koji to način on je izašao da govori bahato, koristuje mnoga reči, lopovi, ovakvi i takvi. Pitam se da li je on taj možda to sve, da li je on tri u jedno, pa da tako nešto priča, znači on sam o sebi govori kakav je i šta je.